Svi već sasvim pouzdano znamo da će kroz 4 dana tačno u ponoć između 31. decembra i 1. januara doći nova godina. Dočekat ćemo je naravno u veselom raspoloženju uz jelo, pečenicu, piće, novogodišnju jelku, poklone, poljupce, najlepše želje. Tako će biti na mnogim meridijanima ove naše planete. Mi ćemo jedni drugima poželiti sve najlepše u novoj godini, baš 1. januara, jer su stari Rimljani još 46. godine pre nove ere ustanovili 1. januar kao početak nove godine. Kinezi će najveseliju noć dočekati između 21. januara i 19. februara, muslimani prvog dana meseca Muharama. Indijanci danas počinju četvorodnevno slavlje Divali. Novogodišnji praznik pozdravljaju jakom svetlošću na sve strane. A mi, tačno u ponoć, ugasit ćemo svetla, malo ćemo sačekati dolazak te najnovije godine još neupotrebljene, poupalit ćemo sva svetla i poželit ćemo jedni drugima mnogo sreće, radosti, puno dobrog zdravlja i beričetno leto sa nadom da će sve želje biti i ostvarene sa dolaskom novogodišnje svetlosti. Ta divna novogodišnja noć. U tom sećanju nije sačuvao uspomenu bar na jednu blistavu i nezaboravnu. Sve jedno je da li se nosio tepeluk, maksi, mini ili midi, da li se igrao kadil, kokonješte, valcer, tango, twist, rock, da li su svirali cigani, vojna muzika ili električari. Eto, to je i tema našeg jednočasovnog druženja i poznanstva. Kako se dočekivala nova godina 1910. pa onda za vreme prelaska preko Albanije, pa 1933. godine, za vreme rata, posle rata, danas. Svako vreme nosi svoje obeležje, no čujmo to od samih sagovornika. Zahvaljujući poznanstvu sa Bosom Dragićević, vratit ćemo se u period priprema za doček nove godine početkom ovog veka, kada se pato sribao sodom, kada su uz pečenicu iznosili salčići na trpezu, kada su devojke išle na doček u pratnji roditelja, kada je u Pajkićevoj kafani u Sokobanji svirao popularni orkestar Roma, Babino uvce. Prvi put bila sam na doček nove godine, 1910. godine, kad me majka počela da malo više oblači kao devojčurljak. Mi smo zemljoradnici, srednji stalež, mi koji radimo polje, mi smo išli Paljkićeva kafana ili Bađina kafana. A ove druge kafane, Sokograd i te malo bolje kafane,
tu su išli gospoda. Tata naredi majke da ćemo ići doveče na zabavu u Paljkićevu kafanu. A ti mi levo, otac naredi majke, ti mi levo pripremi, ti znaš šta treba. Onda ona spremi gibanicu, spremi pogačicu, spremi nešto od živinu pečeno, umesi malo nestarinske kolače i nekoliko tako porodice pođu iz komšiluku, sve grupno, i odlazimo u kafanu i lepo se sede za stalima, tu se malo gostiraju, čim prođe 8 sata mi mladinja počne da igra složno, lepo. Šta se onda igralo? Koja kola su se onda igrala? Prvo se igralo Srbijanka. Pa posle kad se to kolo završi, malo odmora, pa onda sve ove ovako igranke obične kao što ih ima i danas. A slabo se igralo okret i otak. Da li se sećate kakvu ste toaletu onda imali? Pa imala sam, majka mi je kupila nešto, nešto ugasitije za suknju, šnajderka je sašila, a isto mi je sašila i bluzu, nešto u karo sa šarom, sa špicani štof. Preko onog štofa se prekrije, mislim, prednji deo i četvrte su tu pozadi, rukavi dugački. Kosu sam imala jako lepu, znate kako je, raste se mladost. A kakvu ste frizuru imali? Puštena kosa, spletene dve kike. Ako je kosa velika, da to stari nisu tako baš voljeli, onda mi majka samo tako smota kao rupci. Ili napravi u vidu punđe, ali ne punđe, ali nisam dorasla da punđu. Cipele, kad mi kupe cipele, joj. Radost. Radost što ga nema više. Kad sam obula cipele. Da li se sećate možda i nekog kavaljera? Pa da, sećam se, kako da se ne sećam. Samo smo išli u pratnji s roditelja. Nikad nismo mogli, takvo i vreme bilo da idemo sami, nego roditelji. E sad, ako se ja momku dopadam ili momak meni, onda momak za vreme igru u kolo postegne me za ruku ili konfete. Bace kosu, baci u lice, malo se lepše pogleda i tako. I, ali bez roditelji nikuda. Do koliko sati ste obično ostajali? Ostali smo do 2 do 3 najviše i onda se vraćamo kući. Kad se vraćamo kući, svetlo nije bilo ko sada, već su bile fenjeri. Ti su fenjeri imali svog služitelja koje palio i gasio.